šta si ti hteo? Skartalo. Ne paš odatle, bre, sam, bre, ima još neki upored sebe. Da, sudija ne zna šta je svirao. Pa znam, nego... Lopta čista je. Ništa, ništa. Igraj bre, šta da si? A, bre! Penal, penal. Šta, nije svirao penal? Ljud, vidiš šta mi bolao. On je lud, je. Ne, on pokazuje, jer on pokazuje na penal. Sad lakat ništa. Ne može, Maks, ne može, trojica stavno na njega. A trojica stavno na njega. Sa one druge strane linije. Wow. On stoji na 3 metra. Od lopte.
Kako, šta onaj sudija pokazuje, onaj sudija lud je, bada. Ona je lud skroz je. Sudija nije vidio, svi su vidio. Ko je gala?
ljudi je izmena! Ne, ne, gdje sad idem? A tu su, a te, evo, ne gledam. Sad za usta, pogledaj. Što Božo izvodi? Ne znam, da li povređa. Nije bre, nije korner, nego auto. Bravo!
on je bio u liniji jedan. Pa nije bio ni u liniji. Ne, ne, sudija mislim. Da, sudija bio. Da. Daj, bre, šta radi? Počela je malo. Odlično. Ajde, Max, je. Tako je, brate mili, ajde, više, jebo se da ga damo. Da oni izađu. Ma neće onda izađu. Ne može, stalno su tri oko njega, ne vredi. Ej, trojica. Trojica stalno oko njega. Set!
Ali ne može on desno, s te strane. Što ne može? Pa mislim može, ali... To da je pilja tu levo. Ajde, gde prođe sve lopta je, bote. Ti lud sudija jebote bor! Pa ti si lud sudija, majke mi je. Bolestan čovjek, nisi ni faul svirao, jebote, dao mu žuti karton, zašto? Da si ti normalan je.
Daj bre, sudija, idi bre u pičku materinu više, jebote, bog te jebote. Pedagošku nastavu, jel? Ajde. Daj mu sad žuti karton, jebo. Sad daj njemu žuti karton, jebo te ovdje.